Grčka, Olimpska regija, Halkidiki, Sitonija, regija Sveti Đorđe, Jonska oblast, Grčka ostrva su samo deo ponude turističke agencije Jurešić Travel. Sa vlasnikom agencije Sinišom pričamo o načinu kako odabrati pravi aranžman i pripremiti se za letovanje. Kada poredite prethodne godine, da li su se putnici opredelili možda nekada za neke specijalne ponude, za lastne ponude, ako su ih videli na društvenim mrežama ili možda na sajtu, to su one varijante 5 do 12 ili možda neke ponude koje ste početkom ove godine nudili za jul i avgust, mesec za špic sezone? U tom segmentu se stvari drastično menjaju. Ajde recimo da pođemo od toga, ja opet kažem, dovoljno dugo sam u ovome pa da mogu da imam neku retrospektivu svega toga da znam kako su se stvari odvijale. Evo recimo, ja kada je krenula agencija i kada smo krenuli da radimo, znam da je recimo početak prodaje letnjih turističkih aranžmana bio u terminu kada se održavao sajam turizma u Beogradu. Sada, do sajma u turizmu u Beogradu, mi smo već radili prodaju turističkih aranžmana za letovanje 6 mjeseci. Znači, taj deo se užasno mnogo pomeri. Verovatno da je ove godine veliki pritisak će biti na Grčku, već prošle godine se to osetilo iz razloga, ne znam, slabije se putuje u Tursku, slabije se putuje u Egipat, slabije se putuje u Tunis, ti ljudi negde moraju da odu. Mnogo rano se krenulo sa rezervacijom, mi smo prve rezervacije za letovanje primili u oktobru prošle godine. Kad tako posmatrate stvari, naravno, tu postoje ljudi koji po defaultu rezervišu rano. Znaju kada mogu da koriste svoj godišnji odmor, imaju novac da to plate ranije, ostvaruju više visoke popuste i jednostavno to koriste iz tog razloga. Međutim, sada već imate ljude koji žele da i insistiraju na određenom objektu i znaju da ako to ne urade rezervaciju u nekom ranijem periodu, taj objekat kasnije ne mogu da dobiju. Tako da dosta ljudi koristi taj first minute ili taj rani booking, gde su popusti za apartmanski smeštaj išli od 15 do 20%, a hotelski popusti, evo ja, ovako, najviši popust koji mogu sad ovako da izvučem iz glave, jer smo radili jedan hotel na Krfu, Aleksandros, hotel sa 4 zvezdice i znam da je u momentu kada je ta porodica rezervisala hotel, da je popust bio 47%. Znači čovjek, ljudi su dobili faktički u pola cene hotel sa 4 zvezdice na all inclusive u špici sezone za porodicu. Mislim da je to bilo ovako jedan od najviših popusta koji smo imali. To je što se tiče tog ranog bookinga. Last minute ponude su neminovnost. Imate jako puno ljudi koji jednostavno ne znaju do 7 dana pre nego što će koristiti godišnji odmor, kad će ići na godišnji odmor. I to je ono zbog čega se taj last minute traži. Znači, ja sam ubeđen u to da bi svi voljeli mnogo ranije da to završe i da znaju gde će i da imaju duži period za otplatu. I ne verujem baš da su nešto lovci na te last minute ponude, jer last minute ponuda je, uslovno rečeno, mač sa dve oštrice. S jedne strane, ok, bude nešto povoljnija cena, pretežno su to paketne cene u tom momentu i onda je to na taj način izađe povoljnije prevoz i smeštaj posobe i tako dalje. Međutim, ono što je loša strana last minute ponuda je u stvari da vi u last minute ponudama možete da dobijete samo ono što je ostalo. Znači, ja se često našalim pa kažem, pošto zaista imam jedan korektan odnos sa svojim klijentima i nemam problem da razgovaram sa njima i na otvoren način da se našalimo, ja često kažem, to vam je isto kao kada odete na pijacu, idete kući s posla i svratite na pijacu u 3 poslepodne i hoćete da kupite paradajz da ga izaberete za salatu. I sad koji god uhvatite, on je malo gnjeca, malo ovakav, malo ispipan. Nema. Onaj koji je bio dobar uzeti u 8 ujutru, ovo što je sada ostalo je ostalo. I sad je samo vaša odluka da li ćete praviti taj dan paradajz salatu ili je nećete praviti. Oni koji nas sada gledaju očekuju i informaciju kako mogu da stupe u kontakt sa vama. Kako mi možete dati još bliže informacije, gde vas mogu pronaći? Turistička agencija Jurešić od početka, od kad je krenula da radi i od kad postoji u Novom Sadu. Vrlo često nas ljudi zovu i pitaju jel imate poslovnicu u Beogradu, jel imate poslovnicu ovo? Nemamo. U Novom Sadu smo, tamo smo se rodili i mislim da ćemo tamo i da ostane.
imamo dosta ljudi koji nas zovu i stvarno prodajemo aranžmane bukvalno širom Srbije, sada je to vrlo jednostavno, znači postoji naša web adresa www.jurešićns.com gde možete da se pogleda kompletna ponuda turističke agencije Jurešić. Naravno, uvek je neophodan taj krajnji neki kontakt da se čujemo telefonom ili putem maila možemo sve da završimo. Uglavnom, znači, radno vreme agencije je takvo da možete uvek da nas dobijete, bez obzira, znači, radimo radnim danom od 9 ujutru do 8 uveče, subotom od 10 do 3, međutim, na sajtu agencije je i moj lični mobilni telefon, tako da u svakom momentu klijenti mogu da dođu do nas po pitanju bilo čega, da li je pitanje informacije, ne daj Bože nekog problema, bilo kakvog problema da su u putu i tako dalje. Nalazimo se u Zmajovinoj ulici u centru grada Novog Sada, u Zmajovinoj ulici broj 25. Telefone mogu da diktiram ili ljudi ih imaju na sajtu, ali kažem, najbolja varijanta, i tako i upućujemo ljude i tako i radimo, i to je isto odluka, znači jako malo štampanog materijala, jako malo nečega što ljudi stavljaju ruke, gube iz ruku, sve ima, izuzetno je odrađen web sajt, znači sa detaljnim opisima, sa dosta fotografija, sa gde god postoji mogućnost linkom ka web sajtu samog objekta, linkom ka TripAdvisoru gde ljudi mogu da pročitaju komentare drugih putnika koji su boravili u tom objektu. Ukoliko postoje neki komentari naših putnika, oni postoje na sajtu. Tako da mislim da ljudi kada odu kod nas na sajt, i to nam se vrlo često i dobijamo takvu povratnu informaciju od strane klijenata, da je sajt pregledan, jednostavan za upotrebu i da pruža dovoljno informacija, odnosno bukvalno sve informacije do one da li slobodnih kapaciteta u tom datom objektu ima. Eto, zbog toga mora da se čujemo i na kraju i da se upoznamo. Sad kad imate pravu i kvalitetnu informaciju, pakujte kofere i krenite na put.